Mislim da bi ljudi trebali prestati konačno raditi na sebi. Od toga je puno nevolje izišlo. Ja radim na sebi. Čekaj, ko si ti? Pazi, ako ja radim na sebi, da li ću se fokusirati na ovog ja koji radi ili na sebe na kojem se radi? Kužiš, sad imaš lažni ego i onda radiš na njemu. Meni to nema smisla. Meni puno više ima smisla ideja prestati raditi na sebi i zaključiti i pitati se ko sam ja. To mi se čini smislenije. Ja bih rekao da ljudi zapravo ne rade na sebi, nego odrade sebe. Oni u stvari kroz rad na sebi morali sebe ukloniti malo po malo i tako. Ako to ne naprave, onda ostanu samo ovisnici.